ja ti stavim žlicu u dlan, a ti samo preklopiš svoju dlan. Može? Mhm. Može žlicu. Preklopiš? Mogu slobodno. Ne, ne. Izvuči svoju dlan, a ti snažno pritisni. Izvuči jednu kartu. Gledajte, oslobodite ga. I pokaži kameru. Ajmo vidjeti, stavi jednu kartu. Osmica kartu. Odlično. Dobar dan, dođite. Dođite slobodno, evo izvucite jednu kartu. Evo izvucite. Pokažite kameri samo. Trojka, pik. Odlično. Pokaza. Pikaš? Stani tamo, odete. Dođem. Izračunaj.